Suraši Ručak ideju mi da prijatelj Pero Ćorić. Kod njega sam gore dugo pod jednom prilikom jeo raspilani jenjeći but na Gradelama, koji on dosta polako peka i bija je vrhunski. Znači, ovo je sad varijacija na temu tog njegovog recepta. Inače, ja nisam nešto ljubitelj jenjetine, da sam ono lud da se iće vene, možda zato što ovi moji vlaji više peku ovce nego ranje, ali kad je dobar ljanjac, njega stvarno uživa po istova i moj prijatelj Ante Sabalić je povremeno nabavljao jance sa paga koji su bili super, bili su dosta mali i baš bili odlični. Neću puno komplicirati, napravit ću jednostavnu marinadu. Znači, peršin, luk, mediteranski začin, ružmarina unutra, oregano, sol, papar, maslinovo ulje, to ćemo sve lipo smiksat i napraviti ga kao pastu i sve to namazati, ostaje da stoji preko noći. A onda ćemo ga sutra staviti u smoker, da se malo i smoka jedno sat vremena, pa ćemo ga zatvoriti. I kad ga zatvorimo, onda ćemo možda, ako bude ima volje, krenuti prema osobuku. Janjetina, ali na taj način pripreme, znači, ova Bogdanoša će, ako ne plati glavom prije, biti u osnovu buku, prvi luk, kapula i to je to. Evo, marinado sam napravio tako da nisam baš ono sve utopija kao što inače radi, nego sam samo lipo namazao okolo svega sa time što sam pripremio i to je to, sad ćemo ga staviti u frižider preko noći, nek se poprimi okuse Mediterana i ujutro kad se dignemo, žegnamo smoker i pećemo. Mariniran janjeći but, malo ću ga natopiti. Evo sam ga stavio. Poklopit ću ga 2 ure. Pokušavam ga držati malo ispod 200. Neću ga sad otvarati da mi ne padne temperatura, a danas smo za ovu Bogdanošu iz Svirća. Boga mi nije loša. Neću je se bačva, neću je se kiselo. Meni je odlično. Evo, 1:20. To dobro izgleda. Sad ću izvaditi vanka pa ću naložiti malo vatre. Evo, dodat ćemo malo vatre. Jedan tri boš vremena. Evo, vatru smo razgorili. Stavio sam malo kobasice, jer uvijek na mene strada će biti malo. Sad ću tamo provlat na kraj. A meso ćemo staviti da se zatvori. Ako vam se sviđa moj kanal, kliknite subscribe na mom kanalu. Ima i roštilja, ima i klipova posla, ima vozila, ima muzike i pošto se moja žena nabrusila na osobuku, donio sam teću, donio sam vino, donio sam poriluk i kapulu, pa ćemo ga malo ukuvati. Za ovo jedlo ne treba termometar, ali pošto sam ga već nabavio, da vidimo kako radi. Ovo će biti super za ove druge. Sad ću staviti malo poreluka, neću staviti sve ovo, neću biti previše. Stavit ću kapule. Tate, zašto to nisi jednostavno pomiješao? Evo, izvadio sam ploču da brže uskuva,
dva sam ostavio sa strane, a ova tri manja sam stavio unutra da se krčkaju. Sad ćemo to ostaviti neko vrijeme. Evo ga, pri kraju je. Vidjet ćemo šta smo napravili. Evo je drugi pokušaj. Ajde, rekla da snimim normalni video. Janjeći but na fete, skupa sa kosti. Ova dva komada sam učio 2,5 hours u smokeru. Ova sam na pol puta stavio u bilo vino, porodlok i kapulu. Kobasica ovako kao prilog, jer uvijek strana da će nam biti malo. Anja je složila riže biže i sad ćemo konzumirati ove darove. Evo, probao sve. Znači, ovaj što nije kuvan je odličan, a ovaj što je kuvan, on je još bolji. Riž biži su super, plaška kobasica uvijek dobra. I ja nastavljam. Ja neću to jesti.